Narodno pozorište Pirot uvek je tu da pomogne kada je pomoć potrebna. 18. juna komedija Švaljerancija u režiji Zorana Živkovića, rađena po tekstu Srbislava Minkovića, igra se punim srcem za pomoć 16-godišnjem Dimitriju Pešiću, kaže za televiziju Pirot Aleksandar Radulović, umetnički direktor pozorišta. Dimitrije Pešić ima 16 godina, učenik je ekonomske škole i u februaru je doživeo saobraćajnu nezgodu, zadobio teške telesne povrede koje su mu trajno promenile život. Karata za predstavu nema, nećemo ih štampati, bit će postavljene kutije na ulazu u pozorište, mi ćemo dežurati pored kutija. Minimalni prilog je 350 dinara, to je cena naše karte, znači naravno dobrodošli su i oni koji stave više i mi ćemo se naravno koji igramo uključiti i staviti naš prilog pre početka predstave, tako da ja molim, apelujem na sve Piroćance, želim da verujem da naša sala koja ima 350 mesta će biti puna i želim da verujem da je čak i neki ljudi koji su gledali predstavu će doći ubaciti prilog, pa ako čak i nema mesta se vratiti, ali mislim da je vreme da pokažemo malo empatije u ovo ludo vreme u kome živimo. Narodno pozorište punom parom radi i na novoj dečijoj predstavi, čiju premijeru možemo očekivati u septembru. Do tada i nekoliko iznenađenja u julu i avgustu, ističe Radulović.